Dobro večer. Dobro večer. Jeste spremni da plivate? A jesam, pa stalno je tako, to je danima tako. Je stalno ovako? Mislim, kad god je kiša, kad god pada. Odakle ste vi? Tu u Kostur. Iz Kostura? Da, da, da. I ovako svaki dan? Da, ne, svaki dan, kad je kiša. Kad je ovako vlažno? Da, kad je ovako vreme i tu se... Pa dobro, može se desi nekad da neko auto zastane u vodi. Pa nisam primetila. Niste si primetila. Krenu polako da svi prođu ovde. Ajde da vas vidim kako vozite. Ajde, sad ćete da vidite. Ajde, kako sreća, polako, prva, druga, šta je. Srećan put. Ajde da vidimo. Prva, druga. Ovo me podseća na onu poplavu kad sam snimao tamo u naselju Rogoz. Evo, izađe gospođa, bravo.